Здраво свима! Ja sam Anđa. A ja sam Nađa. I dobrodošli u novi prvi dan Vlogmasa! Malo smo se razdaljili. Ljudi, danas je 30. novembar, a mi smo odlučili da Vlogmas krenemo 30. novembra, a ne 1. decembra kao i svake godine. Snimat ćemo... Mjesec dana. Do kraja decembra. Nekada smo snimale do našeg Božića i tako to, ali s obzirom da imamo novu ideju u januaru koje se... Provali kako imamo iste ove, samo druge boje. Oh my god. Tako da, u suštini pratite nas, gledajte, bit će dosta zanimljivih videa, dosta toga će se dešavati, putovanja tamo, vamo, svašta nešto. Ostanite sa nama, a mi danas kupujemo nešto vezano za... Novu godinu i kitimo jelku. Tako je. Hej, hej, hej. Novogodišnja euforija, samo da vam pokažemo koliko lepih stvari ima. Pa je ovo. Znaš što gledaš igračke? Ne znam. Ovo smo htjela da vam pokažemo. Ne možemo da se odlučimo. Ajde, tu smo ovo za Pernoje. Da Deda Mraza da pišemo pis. Ne znamo šta da uzmemo. E, nam ovo treba da držimo flaš. Pa imamo sad. Da. Kako neki Deda Mrazić ovako? Hm? Ne skidaj mu naočare. Nađa. Vrati naočare Deda Mraza, nećeš dobiješ potom. Izvini, Deda Mraza. Vidi. Wow, koji ti se ukrasno nešto sviđa? Meni je ova jako cool. Molim, gdje se ovo kači? Oh my god. Koliko je? Moj beba, Deda Mraz. Ovaj Deda Mraz te košta 40 eur. Njega? On ti je le... Juš se je težak, bože, šta je on? Alexa, Alenciana. Oni nema cenu, on je... Kako se kaže? Neprocenju. Nije ima i druga boja. Ne, a lepši je bež. Izvini. Pa kret koraštić. A zavljaj, kako je ovo teško? Ti ti uhvati da probaš. Znači, ode mu noga. A on se... Jo, Nađa, ostavi ga. Nećemo da... Sigurno on mrda, ima negde da se... Kako si mu našla u sekundi? Ajde, idemo. E, ovog, ajde da uzmemo ovog jednog. Krcka oraščiće. Pa ja ne volim krcka oraščiće. Bolje uzmemo ovo, vidi, za moj sob. Ma, kako da ne. Našli smo novu bebu, da li ste spremni da je vidite? Snežko! Ne, trebali smo ovako. Aj sad. Našli smo novu bebu. Da li ste spremni da je vidite? Wow! E, sada sam. Anđa ima neku obsesiju, očigledno, i neku ideju u glavi, jer traži ovo crveno cveće od malo pre. Anđa, šta će ti to crveno cveće? Ima neko koje košta 2 eura, što sam bila dodala. Bože, nisam čula. Evo. To košta 2 eura? Da. Zato košta 6 eura. Ne. 2,79. Wow. Češ da kupimo 2 onda? Da. Samo da vidim koja je lijepa. Evo ja ću ti nađem. Ovo je lepo ovdje. Ovo. Ovo je lepo, vidi koliko. Ovo. Lepo i to. Ajde da kupimo i ovo. Ne, ajde. Sve to, idemo. Kako si budem brano? Gotovo. Evo, evo da. Vidite što sam imam. Onako novogodišnji lijep. Ima kao za 10 eura, samo poprskano. Sa ovim sjajem, nešto. Pa će kupimo sjaj pa će poprskati. To ti kažem, to sam ja mislim imamo i kući koji si uvrni. Da. Šta smo uzele? Evo, jedva čekamo da otvaramo sve. Uzeli smo ove kalendare, to ćete gledati u nekom narednom videu. Tada! Ne znaš tako gleda. Ovi video.
tako što snimaju ASMR. I sad ako ASMR. Da li vi znate da Nađa dosta pogleda? Cijelu noć ona se tako uspane. Ti pričaš. Idi. Jel ne zoveš da dođu? Reci dođi. Dođi. Kako pa stižemo. Kaže, dođi, dođi. Dođi, dođi. Kako rukom kaže? Dođi, dođi. A dođi, dođi. E, dođi. Dođi, dođi, dođi. Dođi, Nađa, dođi ti kod nas. Evo, evo, idem. Evo, idem, idem. Tu sam, vidiš što se, vidiš što se penje. Opa, penješ me. Opa, dođi, dođi. Radite. Kupovinu smo završili, idemo sad po Mariju, s obzirom da će spavati kod nas. Ajde zajedno da kitimo jelku. Tako da sad nas ona, da bi smo prikratile put, ona je došla do jedne stanice, mi tu da je sačekamo. Tamo smo za 10 minuta. Kaže problemčić je da ja imam prezentaciju u 6. U amfiteatru na fakultetu, u 6, sad je 5:30. Dok mi pogupimo Mariju, dok stignemo, dok još ona... Još sad vreme guže. Dok ona stigne... Da li ćeš stigneš? Ja mislim da ćemo mi, direktno ćete vi sa mnom u školu. A koliko ti to traje? Ništa, ući ćete u amfiteatru, slušat ćete moju prezentaciju. Ne lope? Majke a koliko to traje? Pa, možda 30 minuta. Samo? Da. Da. Stigla Maraja! Ćao, kako ste? Ima. Jel da je ovo bilo cringe, ljudi? Alo, bre. Ali da, nemoj tako da zoomiraš u faci si, naravno. I ljudi, ponovo smo tu. Ovoga puta Maraja i ja, Anđela trenutno nije tu, tako da ćemo nas dve sada da dekorišemo. Pa smo rekli, isto vreme, zvijelašte stvari. Da, kitit ćemo jelku i dekorisat ćemo dnevnu sobu, tako da hajde da izvadimo sve ukrase. Samo da objasnim, Anđela, ja smo već snimile neki video pa smo postavile ovu dekoraciju ovde i mislim da će to tu da ostane jer će to da nam bude kutak za onako video gde treba da sednemo i snimamo. Tako da to je tu lepo. Sada, moramo svašta ovde da pomerimo i odavde prvo da izvadim jelku i sve ukrase, ali ajde da ispomeramo dnevnu sobu da bi jelka stala tamo. Nešto slađe u životu, molim vas? Nešto slađe od vas dvoje u istom krevetu, e pa sad si izašao. Izašao si, izašao si. Evo i tebaću, tebaću. All I want for Christmas is you. E, to bi bio neki dobar im. There is just one thing that I need. I know. Neću da te zezam. Ovo je bila trenutna situacija Anđelinog kutka za nokte, ali to će sve sad. Bye bye, nazad u njenu sobu. Tada! Sljedeći korak je ovo. Ćemo isto gurnemo tu ispod. Ceo
cijela garnitura treba da se... Nije to garnitura, kako se zove to? Jeste, da? Sofa. Treba da se pomeri ka desno, a ova dva da se stave ovdje. Da bi sve otišlo malo ka desno, da se tamo stvori mjesto. Dnevna je preuređena, znači ovo smo pomerile ka desno, prebacile fotelje ovdje, čak mi sad izgleda neko koji veća. I ovdje imamo perfektno mjesto za našu Jelkicu. Jej. Evo je Jelka! Oh, kako se otvaraš? Na ovu stranu. Tada! Ja. Ovo je godine. To je skroz vjerovatno. Da. Pa taj ide u njega. Ma je mala! Eh, hajde sad mi pomogneš Marija da je raširi. To najviše mrzim, to ide. Je li ti? Zabam te kocke sve. Ostavi tu papuče posle. Samo... Dobro. Pa dobro, stati. Neću je staviti. Jer posle ću kao opet ne staviti. Kapiraš? Mhm. A dobro, stvari mogu odmah i da staviti. Da. Da stavi rado, stoji. A gdje si ja to snimala drugi? Ako niste provalili, od malo prije snimam i Reels u isto vrijeme kako kitimo Jelku, tako da sad ćemo da uzmemo da stavimo ukrase i sve ostalo. Ja obožavam ovaj deo godine i zato sam stavila crveni karmin da podsjeća na novogodišnje boje. I također ćemo malo, možda stavimo srmu negde, na primjer na one naše slice ili na nekoj lampi, ili vidjet ćemo šta ćemo tačno da uradimo, ali svako moramo kupimo još neke dodatne ukrase, pošto sad kuća mnogo veća. Mi smo se malo zanele. Da. I ukitile Jelku! Jeste. Jao, kako je lijepo. Sad bi samo sve pogasila i sedela pored Jelke tako da mi bude lijepo. Wow. Baš je. Ipak smo stavile srmu i na Jelku i ostala nam je jedna, možda ćemo je da stavimo kod televizora. Ne. Ovdje, verovatno, možemo da je postavimo sa onim svećicama i to. Tako da sad ćemo da dodamo još nešto, samo da sednemo malo, da uživamo. Da. Možemo pored Jelke. Da. Ona srma nam je bila too much, tako da smo stavili ovo ovdje i ovo ovdje. I poređali ove svećice, ovaj kutak ste već vidjeli, a sad ćemo da zalepimo ovo. Na vrata, ta i ona tamo. Morala sam da vam snimim sa ove strane, vidite kako je lijepo. Wow! Je lepiš i taj tu, a? Imamo ih i ovdje. Šta smo još dodali? Ovdje se vidimo. Oh my god! Šta ti je? Hello, uplašila si me. Oh my god, bonjour. Si vidjela? Gledaj, odiš napolje. Ove. No, tako... Oj, dođi da vidiš, čekaj, žmuri, žmuri! Samo da mama ne pogleda, vidite kako izgleda celokupno. Tamo smo dodali još nešto. Celokupna soba. I stavila sam na TV ove pahuljice. Tako da, ajde da vidimo maminu reakciju. Ovdje. I tu je stavi na početak. Ajde, ajde. I otvori oči. Koja svetla?
Otvori oči. Da ga sad. Wow! Je li lijepo? Wow, se vidi. Evo, dajte bolje ovako. Prelepo je. Izgleda veća oui. Dnevna. Wow, što je lijepa jelka. Yes, je. Jelka. Ali ne sija skroz jer nam fale baterije za nešto. Da, ja sam stigla malo prije kući i žao mi je zato što nisam očekivala da vidim sve okićeno, pa nisam snimila moju uživo reakciju. Ja sam se toliko oduševila koliko je sve lijepo i mnogo mi je nedostaje. Ja sam jedva čekala da okitimo jelku, verite mi, već polovinom novembra sam bila u fazonu, ajde da okitimo jelku. Pogotovo što je sad dosta toga po gradu i kod mene na poslu isto okićeno. Žao mi je što nisam kitala s Nađom i Marijom, ali eto, došla sam malo prije s posla i mnogo sam se oduševila. Gledajte samo kako je nekako ambijent divan, ali ovo, kamin, ja sam toliko ponosna. Gledaj trako ring light. Što je ovo? Jo, ljudi, trako ring light. Izgleda da nam je mali ring light crkom, upravo. Ali nema veze, hajde da se radujemo lepim stvarima, volim vas puno, nadam se da vam se ovaj vlog svidio i vidimo se u sutrašnjem. Ćao!